I dobar dan ljudi, dobrodošli u još jedan video mrećkivo. Danas igramo Icy Tower 2. Što ćemo danas raditi je igrati Icy Tower 2. Nećemo samo gledati u taj natpis i tako. Znači ljudi, ajmo igrat, nećemo se sad zadržavati ništa. Idemo, dobro, ajmo. Ready, jump, ajmo sin, nisam baš ja nešto dobar u ovome. Ali ajde, kosati moj sine. Inače, prije sam ja instalirao još ovu igricu, ali nisam baš nešto igrao. The floor is crumbling, pa tko napravi ovakav? Pa ja prođem 40 floorova, on se već počne kopsirat, pucat, padat. A dobro, ne mogu sad reći da nije visok, ovo je beskonačno visok dvorac. Očito. Opa. Vidi ovo, noći čini. Jump on nešto, 25 times. Nemoj mi se... Nemoj mi lagot. Jeee! Opa! 450, sad 1000. Imamo 1000. Dobro. Play again tomorrow. Jeee! Idemo normalno. To 1188, uzet ćemo ovaj. Idemo na Steam. Ready, lounge. Ladies and gentlemen. 50, 60, 70, 40, 100, 10, 120, 130, 140, 150, 160, 170, 180, 190, 200. Dobar dan ljudi. Danas na 200. katu. Odnosno drugom katu, a 200. stepenici. Je, 250. Opa! Opa, padamo, padat, nemoj mi padat, ne! I ljudi, pali smo. Ajmo, Ice Cube, može. Daj mi to, nešto dobro. Opa, coinu, kopija, booster, wicked. Dobro, free. Sad ćemo imati pun dvorac novčića. O, jel ti puno novčića? Ne, ništa. Evo, evo ga. Samo ljudi laguje mi, ne razumijem zašto. I sad vam sigurno čudno se čujem. Čujem se u prekidima. Mogu pasti. To je sad samo zbog lagovanja. Zato što mi laguje, nisam došao ni do 50. Nisam došao ni do 50. flora, ljudi moji. Evo, 39. Šta ovo fiko ide? Ništa, festa sweet to get rich. Ništa, tu nećemo. Dobro. Ništa nećemo upgradeat. Vidimo koja je najskuplja. Hip hopper, ovo, ono. Od 1000. Tako je. Je najskuplja karta. Nemoj mi advertising, ništa. Ništa ljudi, idemo još jedan put. I sad moramo doći do 200. pomoći. Samo ako mi ne bude lagovalo.
Ajmo. Ajmo. Ne. Ne, padamo dolje. Opa, uspjeli smo se izvući. Prvi put da smo se uspjeli izvući iz ponora. Skoro smo otišli u ponor. Ne. Isto. Dođemo do 200 bez ikakve pomoći, iako to nije baš neka pomoć. I pali smo. Pali smo dolje. Nešto nevjerovatno. Ajmo još. Ajde, daj mi Matisije. I ništa ljudi, to bi bilo sve za ovaj video. Nadam se da vam se svidio ovaj video. Lajkajte, šerajte, subscribeajte se. Vidimo se ljudi jako uskoro. Vidimo se ljudi. Ćao. Ćao.